kad pogledate. Evo što Bogdan kaže, društvene mreže nas tretiraju kao figure na šahovskoj tabli virtualne realnosti koje uklanjaju kada im zasmetaju. Pa zato ja kažem tastatura mafijačići. Jer upravo su jaki dok kucaju te poruke i bilduju svoje prste, a opet dodaću političko-statističke greškice, jer mnogo ih je malo. Ja sam bio iznenađen prošli put, a evo pre 10 dana sam bio upravo ovde i onda twitteraši i uopšte, ne samo twitteraši, dodajte tu Instagram, dodajte tu sve društvene mreže, a ne bih se složio s vama s te strane, pitajte vaše kolegu, a i mog prijatelja Vladimira Đukanovića, Đuku, da nije baš tako. On vrlo lepo i vrlo se izražava precizno i samo mu se zbog veličanja onoga što jeste Srbije i srpstva, on je prosto skrajnut sa svih tih društvenih mreža. On, eto, uzeo sam njegov primer, ali tu ima mnogo još primera, i ne samo Twitter, nego sve društvene mreže, vrlo precizno čovek izbaci tekst. Znači, da li je politički? Pa jeste politički tekst, ali piše o Srbiji, brani čovjek. Složimo se da se ne slažemo po tom pitanju. Demokratski. Zato jeste Trumpu demokratski Twitter ugašen. Ali demokratski. S te strane, naravno, demokratski. S te strane, naravno, demokratski. Ali mogu vam reći, onako zanimao sam se posle emisije pre 10 dana, jer su napali, pa sad ima tu zanimljivih i šaljivih stvari koji su mi nasmijali, ali ima i čudnih stvari. Koga su napali vas? Da, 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 upravo tastatura, mafijašić. Ali ih je samo 1,9 hiljada. Znate, ja kad, kao bivši košarkaš Crvene zvezde, kad nešto kažem oko Crvene zvezde, imam 10 hiljada lajkova. A ovde je samo 1,9. Tako da stvarno jesu tastatura mafijašići. Ja znam da će sada da mi isto napadnu i neka me napadnu. I jesam sve to što kažu. Ali ljudi, pogledajte, evo to je simptomatično, pogledajte veći deo tekstova o meni, a i da ne pričamo o predsedniku, o njegovoj deci. Znači, to je morbidno je da malog Vukana detence napadaju. Isto tako mislim i da na Danila i na Milicu napadaju samo zato što su predsednikova deca. Ali to je morbidno. A s druge strane, 1,9 među tim 1,9 hiljada, a ne misli neko miliona, ja bih voleo, ali imao sam sa pregledi sa takozvanim dinosaurusima koji mi se nalaze ovde i na majici, na krovu Srbije, pošto sam rekao da su pre 250 miliona krovom Srbije, Starom planinom šetali dinosaurusi, i opet to tvrdim, zato što sam naučio to od nekih profesionalaca koji su geolozi i svi ostali koji su našli ostatke dinosaurusa i na Staroj planini, znači deco i odrasli ljudi šetali su dinosaurici pre 250 miliona godina. E, upravo zato. A znate kome je isto tako napao? Čovek koji se preziva Beširi. E pa svaka vam čast, građani Srbije, napao je Srbendu, znači reći ću i subjektivno i objektivno Srbendu, ponosan sam na ovaj ovde grb. To što piše krov Srbije jeste, jer Midžor jeste na vrhu Srbije, to je najviši vrh centralne Srbije, ali na ovaj grb sam ponosan. I na ovu zastavu ovde koja se nalazi iznad dinosaurusa, mnogo sam ponosan, ali nisam ponosan na to da lajkujete Beširija koji je napao Gorana Karadžića. Neka Beširi samo nastavi da napadaš, nije mi nikakav problem, nije mi nikakav problem, nije mi nikakav problem, nije mi nikakav problem i ti i i svi ostali sa Širi ili ti na Iri, nije mi nikakav problem. Nije mi nikakav problem. Želim to. Jer nekako sam još ponosniji. Isto tako da se izvinim gospodinu Beširiju, koga ne poznajem, tom tastatura mafijašiću, ako je Srbin, tom tastatura mafijašiću, ako je Srbin, evo, izvinjavam mu se direktno, jest živi u Republici Srbiji i ovo je njegova zemlja, ja mu se izvinjavam, jer prosto čuvamo sve naše građane. Prezimenima da neke ljude okarakterišemo i da ih označimo. A malo je teško da ja kao Karadžić, potomak i Vuka Karadžića, ipak budem napadnut u tom pravopisnom delu, ali okej, ako sam... U kom pravopisnom? Pa upravo je gospodin Beširi taj deo priče navodio na Twitteru, on je mene... Eto, kako Srbin prosto greši i kako priča i tako dalje. Zemlju Srbiju otvori se i sve to. Ja moram da se subjektivno, ali isto tako i objektivno, izvinim vama kao majci,
ja moram da se subjektivno, ali isto tako i objektivno, izvinim vama kao majci i kao ženi, jer ono što trpite vi, samo zato što nosite prezime predsjednikovo, ali pre svega vaša deca, znači s tim u vezi svim majkama se izvinjavam, jer to ne zaslužuje ni jedna majka da sluša o svojoj deci. Reći ću ono što jeste tako, a to je da Milica i Danilo, ali pre svega Danilo s kojim se družim, su časna, poštena deca i imaju obraz, a ne pada kruška daleko od kruške ili ti ne pada iver daleko od klade. Svaka vam čas na tome što izdržavate i vi i vaša porodica. Prema tome, porodica Vučić, mogu slobodno kažem, je časna i poštena porodica koja ima svoj obraz i mirno spava upravo zato što predsjednik, ali isto tako malo pre smo spomenuli gospodina Dodika, predsjednika Republike Srpske, trpe i naš narod sa strane ogromne pritiske. Za sve smo krivi. Ali to nekako izgleda kao da ništa nije ni novo. S tim u vezi moram da kažem da sam ekstremno ponosan Srbin. Ali evo kažem, izvinjavam se, pogotovo ako je naš državljanin, evo gospodine Beširi, i vama se izvinjavam, kao i svim ostalim twitterašima i instagramašima i svim ostalim facebookašima i tako dalje. Radite vaš posao, mi smo... Ali vi ste instagramaš i facebookavaš, kako kažete, čim pratite sve to, sve znate što se dešava. E pa da vam kažem, i taj deo priče normalno, marketing se radi sjajno, upućen sam naravno, jer kompanijski gledano, kažem, mi zbog te moje izjave o dinosaurusima smo imali preko 1 milion pregleda, a koštalo nas je 100 evra. E to je valjda u marketinškom smislu ono što svako poželi. Tu su me najviše gledali. Mislite, najviše svaka reklama je dobra reklama, jel? Po mom mišljenju, svaka reklama je dobra reklama. I svakog čuda 3 dana dosta. A ne pada kruška daleko od kruške ili ti ne pada iver daleko od klade.